Niko ti ovo neće reći, jer danas svi hoće da ti prodaju brze trikove, 10 koraka do uspeha, tajne bogatstva i sreće koje će ti promeniti život preko noći. A istina je neprijatna, istina boli i zato je svi prećutkuju. Ali Jim Rohn nije bio kao svi. On nije prodavao snove, on je budio ljude. Govorio je ono što drugi nisu smeli, a ono što je govorio moglo bi ti zauvek promeniti život, ako odlučiš da ga čuješ. Ovaj video nije običan motivacioni govor. Ovo je poziv da se pogledaš u ogledalo i upitaš: zašto još nisam tamo gde želim da budem? Zašto moje vreme curi, a ja stojim u mestu? Gde mi beži snaga kad znam da imam potencijal? Odgovor je samo jedan: fokus. Ne nedostatak znanja, ne nedostatak prilika, već nedostatak pravog, nepopustivog fokusa. I upravo o tome je govorio Jim Rohn. Šta je zaista fokus? Nije samo koncentracija. Fokus nije to što ti misliš. Nije to sedenje za stolom i gledanje u jednu tačku. Nije to držanje pažnje na nekom zadatku 20 minuta bez scrollovanja po telefonu. Pravi fokus je način života. To je dosledna odluka da svakog dana živiš s namerom. Jim Rohn je rekao: ne dozvoli da te godine samo prođu, dozvoli da ostave trag, ali bez fokusa nema traga. Bez fokusa tvoj život postaje kolekcija slučajnih momenata, rasutih pokušaja, nepotpunih odluka i propuštenih prilika. Zato fokus nije samo alat, fokus je karakter. To je snaga da kažeš ne svemu što ti odvlači pažnju. Da kažeš ne praznim razgovorima, ne trivijalnim brigama, ne stvarima koje ne vode tvojoj viziji. Zašto smo svi izgubili fokus? Živimo u haosu. Svet je postao kavez informacija. Svake sekunde neko se bori za tvoju pažnju. Aplikacije, ljudi, reklame, problemi, novosti, notifikacije. I znaš šta? Tvoj mozak gubi bitku. I nije tvoja krivica što si rasejan. Tvoja krivica počinje tek kad to prestaneš da menjaš. Jim Rohn je rekao: nije važno odakle dolaziš, već kuda ideš. Ali ako ne znaš kuda ideš, nikad nećeš tamo stići. I ako svaki dan bacaš svoj fokus na besmislice, jednog dana ćeš se probuditi i shvatiti da si živeo tuđi život. Moć fokusa, pravi fokus, menja sve. Zamisli da možeš da usmeriš svu svoju snagu, svu svoju inteligenciju, sve svoje emocije u jednom pravcu. Bez prekida, bez rasipanja, bez okretanja. Šta bi mogao da stvoriš? Kakav bi život mogao da izgradiš? Jim Rohn je znao: kad ti postaneš bolji, sve oko tebe postaje bolje. A ti postaješ bolji kroz fokus. Jer kad se fokusiraš, počinješ da završavaš umjesto da samo počinješ. Počinješ da napreduješ umjesto da stagniraš. Počinješ da gradiš sebe umjesto da zadovoljavaš druge. Fokus je borba sa sobom. Fokus nije za one koji žele lak put. Fokus je za one koji žele pravi put. To je svakodnevna borba sa sopstvenim slabostima. Borba protiv lenjosti, protiv potrebe da udovoljiš svima, protiv želje za trenutnim zadovoljstvima. I najteži protivnik od svih, ti sam, ti koji želiš da radiš, ali odlažeš. Ti koji znaš šta treba da uradiš, ali puštaš da ti pažnju krade telefon, serija, drama. Jim Rohn je upozoravao: većina ljudi ne uspe jer nikada ne odluči da se zaista posveti. Kako da izgradiš fokus? Korak po korak. Ovo nisu saveti iz magazina. Ovo su temelji discipline, utemeljeni u učenjima velikih kao što je Rohn. 1. Počni dan u tišini. Bez telefona, bez ljudi, sam sa sobom. 10 minuta tišine dnevno menja tvoj um. 2. Piši svakog jutra šta je tvoj cilj. Rukom, ne zbog cilja, već da se podsjetiš ko si ti. 3. Očisti svoje okruženje. Ako si okružen haosom, tvoj um postaje haotičan. Okruženje hrani tvoj fokus. 4. Napravi ritual. Isti početak svakog dana. Fokus voli rutinu. 5. Postavi alarm, ali ne za buđenje, za fokus. Na svakih 60 minuta. Da li sada radim ono što me vodi mom cilju? Kada fokus postane deo tvog identiteta, znaš da si se promenio kad više ne tražiš motivaciju s polja, već uzimaš disciplinu iznutra. Ne skačeš sa ideje na ideju,
već završavaš stvari. Tvoje ne postaje važnije od tvog da. Jim Rohn je govorio, upravljaj svojim danom ili će dan upravljati tobom. I kad jednom postaneš gospodar svog fokusa, niko ti više ništa ne može. Ni okruženje, ni prošlost, ni sumnje, ni strahovi. Jer čovek koji zna šta hoće i ide ka tome je nezaustavljiv. Svet ne treba još jednog prosečnog čoveka. Svet vapi za nekim ko je budan. Za nekim ko vidi dalje, osjeća dublje i bira svesno. I zato ti ovo niko neće reći. Jer lakše je držati te uspavanim. Ali ti sada znaš. Sada si video istinu. I sada imaš izbor. Ili ćeš nastaviti da se gubiš u stvarima koje te ne vode nigde. Ili ćeš danas stati, pogledati svoj život i reći, dosta je, vreme je da živim s namerom. Vreme je da moj fokus postane moja snaga. Jer kao što je Jim Rohn rekao, tvoj život neće se promeniti kad promeniš svet, već kad promeniš svoj fokus. Zatvori oči i zamisli sebe za godinu dana. Gde si? Ko si postao? Ako želiš da ta slika postane stvarnost, počinjemo ovde, danas. Pretplati se, ostavi komentar, spreman sam i hajde da zajedno gradimo fokusiran život vredan pamćenja.